Minja, ti si na štandu srpskog jezika, da. Tako? Šta ste sve to predstavili svim posetnicima? Pa, predstavili smo neka slova da bi mlađi naučili jazbuku. Napravili smo neke igre kako bi se djeca zabavila. Napravili smo neku imitaciju Vuka Karadžića i da ga oni prepoznaju. Napravili smo štand sa knjigama. I napravili smo Deda Mraza kako bi djeca imitirala. Koliko im se to sviđa? Šta vas pitaju? Pa, vole da se igraju sa tim slovima, prave reči i na kraju dobiju nagrade. Ana, ti si na štandu hemije, tako? I po tvojoj majici možemo da vidimo, ti si hemičarka. Da. Šta ste sve to izložili na vašu štandu? Pravimo neke eksperimente i najčešće deci se sviđa kuhin spoce, a pravimo i vulkan, kameleon. Šta je tebi najinteresantnije u hemiji? Pa, eksperimenti, a od eksperimenta duh iz boca. Sara, i ti si na štandu hemije. Da. Šta ti obično radiš tu? U kojoj si ti ulozi, da kažemo? Pa, ja im tu pomažem, tim drugim učenicama, pošto su one mlađe, i onda smo pravili razne eksperimente koje su se deci veoma svidela. Uvek nije bitno da li je šarenijada ili ovakvi festivali, uvek prvo dođu na hemiji, jer ne znam, možda se i njima to bude svidelo. A kaži mi, zašto se posebno interesuju ovi naši najmlađi predškolci? Oni su sada ovde i šta njih posebno zainteresuje kod vas? Pa, to mešanje supstanci i dobijanje nečeg novog, to je najzanimljivije, ali nije baš to sve toliko lako da se samo pomeša. Treba da se zna još nešto malo dublje. Ali to je nekako prvi korak da ih upoznamo sa naukom za ono što ih čeka posle, tako?